Zadovoljstvo je veliko da mogu i na današnji dan da budem prisutan na jednom velikom, na ovako velikom jubileju koje danas slavimo. Sa momcima sa kojima sam radio, sa ljudima sa kojima sam radio, su mi svi ostali kao i naš verni navijači u lepoj uspomeni i nadam se da ćemo ovake prilike imati i za budućnost, da ćemo moći ponovo da se obradujemo svakodnevnom titulom kao što smo je mi imali i osvojili 1991. godine. Pa dobro, sezona još nije završena, imaš jedno celo, što kaže, polugodište da se odigra. Mislim, Crvena zvezda ima šanse da dođe posle toliko godina, da dođe ponovo do jedne titule i ja se nadam da će nas naši navijači u svim tim situacijama podržati kako bi došli do te titule, da je osvojimo i da obradujemo ponovo sve naše verne ljude.